Zašto sam objašnjao ovo danas? Ima. Ja kad bi Aleksandri bacio u taj kofer... Nije što su nas sva... Stala. Odhad noću budala. Te usta. E, vi zato nećete ljubiti. E, viš? Te usta, ja, kako... Odmah kez od uva do uva. Dobro, pusti jebote šta. Ako sam malo lepši od tebe, nemoj si gru, ti si zgodniji. Znaš, kao ne bi ona, znaš. Šta ne bi? Ona samo. Ne bi ona ispoštovana. Ne bih u šestici. Te ja uhvatim za uvijek. Nemoj to da sad predamo. Nemojte. Molim. Zovu ulazi kao žrtva naknadno. Posle svadbe. I onda svi mi smo taj triangl. Da se ubijem u pičko. Ja ne bi mogo s njim da se sada. Ja bi umro od smeha. Ja stvarno ne bi mogo da se posađam u životu, maj. Ja, slušaj, stvarno bio bi red. Užasno. Znaš da ne bi mogo da se, ne bi bio umro od smeha. Znaš zašto, ja te stjeri, što ti ja kad se pogledam... Ma, meni je smešno. Pa tad si lud, zamislite se sađa stvarno. Kako se ona zove? Tijana. E, slušaj. Si napravimo budale i sve. Marija mora da ima dva zeta. I da mi sad robi drugi taj što je bio. Da, Zula, ako nećeš da napraviš neko stranje, moraš. Jer Tijana je rekla, samo tako. Sviđa se, neko neće zeta bez mafijaša. Od ovih glupost moramo tvoj pivo. E, jebi ga, sad smo te naterali. Jao, Zveki, šta ćemo da radimo? Mislim... U sedmici? O, jo. Se sprdamo, brate. Slušaj, kad bi tako bilo, ja ulazim da vas podužim, da vas branim, ko lepi viča. Evo, ne, ono, znaš. Mislim da se oplati i opušteno. Oprostit ćeš mi. Ali ako to bude, ja ulazim u sedmicu da branim, ko lepi viča, da vičem, ovo je ljubav. Vidio, ti kažem. Ovo je ljubav, da. Ovo je ljubav i podržavam emociju. Ne bi ja to mogo da uredim da umrem, tačno. Dumrem? Dumrem, ajde. Tako si rekao iz zavode, ne možda prevoriš dumreš. Ne. To bi onda opravo. Ne, ovako nekom držem. A u osmici se pomiriš sa mnom. Mogo si, Ani, ne može žoli, ajde. Ajde, molim te, ajde. Ne se. Ajde, našao si nas da zajebava. Ja te uzem sad. Sad si počeo baš da sereš. Sad sereš, sad se osvezdio. Zato. Kako misliš, njom sam izgubio, kako se zove taj osjećaj. Sljedeći Jamiči, znaš ko ide? Znaš ko ide u sljedeći Jamiči? Miljana, Zola, Bebica, Seksi Kar i Zvezdan. Da. Bivši potencijal. Bebica i Seksi Kar naknadno dolaze. Brate, možemo s mlađom da se družimo, jedino. Ko zna ko je u Amici, možda dođe Darko. I tebe gotovi više, ajde. I zamiđi, ja stigla me, majko! Svaka suza tvoja! Čekaj, šta je sad ovo? Zašto čekamo ovoliko? Pa da počne. Ja sam ovdje zbog pila. Čekamo da počne program. To džabe, brijač, kunem ti se. A? Brijala. Šta brijala? Ovo, naježila se. Jebem ti sunce moje, te ošurim sad ja. Slušaj! Čokore, sada. Slušaj! Da uzmem brener. Slušaj! Slušaj, naježila sam se, čoveče, pogledaj ruke. Koje? Da, zato izgleda. Daj, šta je ovo, jebom? Zvezde, daj, molim te. Ne mogu više. A to mora biti, čoče, to mora biti kod dječja guza. Pa jeste, ali sam se naježila. To nemoj, ja Mitrovića zovem za brener. Naježila sam se. Viš kako ja šurim kako. Meni hladno, naježila sam se, on kaže, dlake imam. Hoć, Matro, ti se razumeš u to najbolje. Ti se razumeš u te ženske. Ma, to se razume. A nema, ali jedem. Daj, pre, Zola, pre. A pogledaj ruku, naježila sam se. Daj, pre, Sigara, ajde. To mora biti glatko kod dječja guza. To jesu. A i ti što ga ne brijaš već mjesecima u volke dlačarine. E, dobro, čuti, ti moraš. Ne brijaš od toga, ali ne brija. Jeli, kod Zove, Zove imaš ovako. Ne, pa mu ne smeta. Pa mu ne smeta, da. Ja smeta njoj, ne njemu. Ili piša pa kaže, ajde. Ja ne brijem, znaš što ga ne brijem, ne odvajaju se od njega. Ko se ne odvaja od njega, hoću da bolim pivom. Šalim se. Ne odvajaju se od njega. Zajebavam se malo, šalimo se. Šta ti je, hajde. I da mi persira ne bi mogo da kažem ne odvajaju se od njega, jel tako? Nemo, nisam te persira. Ne odvajate se od njega. Nego sam htio reći kao da. Ako je htio da ispersira, jel tako? Da ga ispersira. Da. Čekaj ga na ovaj čas. Čekaj ga ispersira. E, ovdje neka šminka. Ne, ti si nesposoban kad popiješ, ti samo kažeš, Milo, da jedemo. Zagrli me, ljubi. I okrene dupe, kaže, ništa ne pitaj. Zagrli me i ljubi me i voli me i što to. Zagrli me samo. I pusti me dobro. Zagrli me samo. A nije bilo nikad Zola, stani molim te. Stani molim te. Nije bilo. Kako popiješ, ne. Zola, brate, izvini, brate. Čekaj, bilo je smese. Kaj ne problem, ali zgud. Ali zgud, nije problem. Ne, stani molim te što je neki dobar da izvine Zvezdan jebač, nego stani molim te dosadi mi.
bitan ga. E, zuba ima, brate, veruj. Ne, nisi čuo najjače. Što ti nisam ukla jako rekao? Najjače nisi čuo. Ako nemaš. Dobro, ja kažem, stani, molim, to 15 minuta meni dosadi, razumeš? Da, inače, da. To se dešava za 2-3 minuta, on kaže, stani, stani, stani. I ono 15 vaši, minuta, znaš, što je za mene kao triza. Ja, ja idu, kurac, i mene 2 minuta dosta. Agregat kad su palio. Na, da, puno kapa, rada 5. Dosaditi nekad, jel da? Te znoji se. Ne, idi, bre. Zove u Ika Percu da plati struju. Čuti, plaćala sam ti struju vodi komunalije, što kaže moja mama. Kaže, mama, plaćala si mu struju. Znate, ladno je mnogo. Jesi išla do tamo? Nije hladno uopšte zvezdane. Jede, što da radim, brate, čekam pisanje. Tebe ljubav uopšte ne greje, tek sad vidim da nisi, da nije to to. Ladno, brate, ko da smo na Islandu. To se kaže kumpa za kumpa. Život skup, šta ću, brate, kad sam glup? Pa jesi glup. Samo se praviš pametan. Da, kao tebe propituje. Da. On kaže, stani, moram te, stani, moram te, mi do sadi. Što ti njemu ne bi držala školu malo? Da ne, držala što hoće. To mi ima ih rekla, učite, znaš kad, pre mjesec i po dana. Držiš ti njemu, znaš što ti ne bi držala školu. Ispitu ga. A šta ona zna najbolje? Zna ovoj škole, ovo što je studirala. Šta je ACT i ALT? Šta je ALT? Šta su transaminaze jetre? Čemu služi slezina? Čemu služi jetra? Služi da kad popiješ da te jebe. Dobre, držimo Miljana. Da, da mi odgovara da čuju ljudi. Šta je ćelija? Šta je ćelija? Ja ne znam, ja ne znam. Ali ja ne znam. Nisi mogao da pređeš osnovna građa funkcija svih živih bića. Tako je. Nisi mogao da dobiješ dvojku ako to ne znaš. To je definicija koju mora svako da zna. Šta je ćelija? Osnovna jedinica je građa i funkcija svih živih bića. Nemoj ćelija, ćelija sad, pustite ćelija. Jebote, jedan sat i jedna minuta. Ne, ovo stvarno već... Ne, najbolje žurka da ne počne u 15:30. Ko jebe za drugare, ne mora ni utorkom da se provedu. Ne moramo da idemo u live, neka nam daju žurku. Lupaj na kapiju! Znaš šta je najjače, što je muška već uveliko tamo, kao da je 300 ljudi. Dođi nešto da te pitam, pička ti materina. Malo pre te tešim sad da... Da, si bila sama. Jel ste se pomirila? Ne. Pričam malo ono. Al' bolje nego što je bila? Jel' bolje nego što je bila? Jesi. Ja sam pomogla bar malo. Jesi. Hvala. Kažem, miriš kako ona dobra, kako ona nema tu uopće u sebi tu sujetu. Što ona da ima sujetu? Ona bila s mojim momkom kog najviše 5 godina bila s njim. Ti nemaš. Svaka čast. Ne ona, nego ja bila 5 godina s njim. Žao mi, odim u WC. Tebi je žao svakog, brate. I zapalim cigaretu i čujem, plače.